kaže, a da budem iskreni da popijem koju čašu vina, a onda me sačeka ste ovde s mikrofonom da opet moram da govorim. Ali dobro, nekoliko reči samo. Razgovarao sam i sa Radojkovićem i sa Draganom Jovanovićem, naravno. I mi za Topolu planiramo nekoliko važnih stvari da uradimo i veliki novac da uložimo koji Topola u ovom trenutku nema. To je nešto oko 1 milion evra za sekundarnu vodovodnu mrežu, oko 1 milion evra je za uređenje centra grada, dakle pešačke zone, da Topola bude još lepša i još privlačnija za sve naše ljude, kao i čitavu Šumadiju, ali ono što je od suštinskog značaja, rekao bih, naravno postarat ćemo se da ne samo podrum Kraljeva, već i Kraljevi vinogradi da budu bolje i brže obnovljeni i da nađemo rešenja oko imovinsko-pravnih problema koji danas postoje i da možemo kao državu brže i više i snažnije da pomognemo. Ali ono što je posebno važno, to je autoput Vožd Karađorđe. On će da spoji Mladenovac i Lazarevac sa Aranđelovcem neposredno na takozvanom severnom delu Topole, da prođe pored ovog prelepog grada i da nastavi dalje prema Rači, Despotovcu i Boru. To je potpuna promena. Ja sam sada dolazio, nemoguće je proći. I normalno je da radimo puteve dok je još lepo vreme, da možemo negde nešto da uradimo. To je takva gužva da prosto i standard je sve veći, sve više automobila, sve više kamiona i onda moramo ljudima da obezbedimo bolje puteve. To će za Šumadiju mnogo da znači. To je Šumadija onda bukvalno spojena sa Beogradom iz svakog smera i svakog pravca i više nemamo nikakve problema. Za mene je važno još dve reči da vam kažem. Mi smo u poslednjih 5 godina podigli za gotovo 55% broj vinarija u našoj zemlji, 22.000 hektara je pod rodnim vinogradima, taj broj mora da se poveća, zato što negde oko 42% ukupne proizvodnje vina koristimo uvozno grožđe, dakle najviše iz Severne Makedonije, ali moramo sami da razumemo, da pronađemo računicu i da država daje ozbiljne subvencije za vinograde. I za vinsku proizvodnju ćemo to da učinimo, to mora bude uz turizam još jedna od važnih grana koja donosi ozbiljan novac našoj zemlji, ali pred nama nisu laki dani ni u političkom smislu, a ja bih ovde na ovom važnom mestu rekao da je srpski čovjek uvek umeo da gaji, da čuva, ali ako je i kada je potrebno i da štiti i brani svoju otadžbinu, i Kosovo i Metohiju i svaki drugi njen deo. I ovde na mestu i Karađorđa i njegovog sina kneza Aleksandra i Petra I i Aleksandra I Karađorđevića, važno je da kažemo da ćemo uvek da brinemo o svojoj zemlji, da ćemo uvek da brinemo o nekim novim naraštajima i da baš briga i o grožđu i o vinu na najbolji način pokazuje to koliko volimo Srbiju i da je to ljubav koju je nemoguće opisati i da za nas ništa više, lepše i uzvišenije od naše Srbije ne postoji. Hvala vam što ste me saslušali. Radije dole za Leskovac, pa to smo dali Župski Aleksandrovci. U Aleksandrovci isto, to smo dali veliki novac. Ali vidiš, Aleksić je ostao, Aleksić ponudio da za kinu izvozi što hoćeš. Još. Zvao me za to, za Luka. Zvao me Luka. Atraktivno. Đoković u
Tebe zovu svi zato što znaju se futbolom baviš. Šefe. Više ne, zovu zato što si ti to tako dao da povećamo 55%. A Đoković ima isto Mladen radi. A Vlada je kod Bože. Ima ukupno 450. A šta je to je vino koje je bilo? Imamo život, u Smederevu, u Soli, imamo Paris, imamo... Kako šta je se radi? Postoji neka ideja da se čak klimatski živi. Mi smo napravljeni u tom okruženju, ali zapravo kao mi klimatski faktor da ja... Gracias.